Hoću da vidim Karleušu uživo, majke mi, evo samo da je dotaknem, ono ovako, pip. Je radim? Bez ikakve prethodne pripreme, kao da ide u studio svojim uobičajenim poslom, da napravi hit. Ivan Ivanović je iz gluve sobe postavljao neobična pitanja Đusu, koji je na njih spremno odgovarao pred miksetom. Zbog toga smo sigurni da je ovaj intervju zanimljiviji od svih drugih sa Đusom koje ste već gledali. Đus, da li si nekad sreo Jelenu Karleušu? Jelena Karleuša, vidi, ovih dana baš potenciram na tome, ne znam zašto, to mi je mnogo zanimljivo, jer vidi, brate, izdao sam album 2003. godine za Beka Sound i tad i ona izdala album. Svo to vreme nekako od tada, u stvari, ona je tu negde i non stop mislim o njoj i nikad je nisam sreo uživo za sve te godine, možda veruješ, i jednom stajem na semafor tamo kod Tošmajdana i staje neki beli rendž i ja pogledam ono i kažem vidi ja u X5 ko je sad u rendžu kad ono Karleuša i ja rekao da li da je svirnem ono naš kao ono ono rekao ma jok vidjet ćemo se negde i još se nismo videli i ne znam brate hoću da vidim Karleušu uživo, majke mi, evo samo da je dotaknem, ono ovako, pip, ono, znači, evo, samo da je pipnem. Koja ti je omiljena rakija? Voće kažu da je zdravo, ja volim sve voćke, volim krušku, volim šljivu, volim kajsiju, volim grozdje, volim pirinač, znači... Ma može, brate, i od trske, brate. Da li privlačiš muškarce? Znaš kako, nemam te afinitete ni tendencije, ali nekako s proleća primećujem poglede mnogih muškaraca na meni, razumeš? Tipa, vozim se u Bembari, slušam Gucci Mena, ono, vidim, gledaju me, znaš, i sad ne znam, znaš, da li je to, da li je to, ne znam, rock'n'roll, da li je to grand, ono, uglavnom R&B, ono nešto, znaš, uglavnom simpatično je, ono, gledaju me muškarci, ja njih vidim, ali ih ne gledam kao, ignorišem ih, oni pizde, ono, za mnom i to, razumeš, uglavnom, ono, vidim da se to dešava. Gde se najlepše osjećaš? Najlepše se osjećam u Srbiji, najlepše u Srbiji, u našoj lepoj zemlji, najlepša Srbija, Srbija naša najlepša. Majke mi, znači, nema, to su ambijenti, to su kafane, to su etno projekti, to su dobre pršute, dobre rakije, domaći proizvodi, sirevi, povrća, voća, opet voća, garderoba. Eto, kad smo obukli tu narodnu nošnju na 50 stepeni, mislili smo da ćemo se skuvati, ali ne. Osjećali smo se prelepo. Tu je naš dnevnik 1, dnevnik 2, dnevnik 3, 2 minuta vesti. Uvek kad slušamo i pričamo o našoj Srbiji, osjećamo se najlepše. Srbijo naša, volimo te, ti si naša majka, mi smo tvoji sinovi. Da li imaš strah? Vidi, brate, imam strah da se ne pretvorim u prah, da ne osjetiš moj dah. Brate, plašim se da sam najjači, brate, razumeš? Plašim se da je to, brate. Plašim se, brate, da sam legenda, razumeš? Plašim se da mi je mnogo jak novi album, brate. Plašim se da, brate, mnogo jak ceo taj fazon, razumeš, brate?
Plašim se da sam bolji od tebe, brate, razumeš, brate? Plašim se, brate, samoga sebe, brate, plašim se, brate. Razumeš? Mi smo razumeli, a vi? Za Mondo TV, Marijam Atanasković.